Prelazak na crveno svetlo na semaforu ili pretrčavanje ulice van pešačkog prelaza postalo je uobičajena slika na niškim ulicama. Saobraćajne propise ne krše samo vozači, već i pešaci koji zbog žurbe ili nemarnosti ugrožavaju svoju bezbednost. Da do nesreća ne bi dolazilo, potrebno je da budu oprezni i jedni i drugi i da poštuju saobraćajne propise, slažu se Nišlije. Pa ja vodim računa, prelazim uglavnom uvek na pešačkom prelazu ili na semaforu kada je zeleno svetlo, ali vidim da ostali to ne rade uvek stalno. Koriste prečice, prelaze na nedozvoljenim mestima, tako da su vozači na taj način obavezni da prate sve to. Za Nišlije ne znam, a za sebe znam, ja uvek na pešačkom prelazu. Kolicima idem i ne dometam nikoga. Prelazim na pešačke, imam iskustvo, bio sam udaran, letao sam u vazduh, taj strah imam u sebi. I polako, nikome ne jure, nikom ne ispovedam računa, polako. Evo sad sam, morao sam okolo da idem zbog toga. Prelazak pešaka van pešačkog i od vozača koji su svakodnevno u saobraćaju zahteva dodatnu opreznost. Više ne vode računa nego što vode. Prelazi si koji si kako hoće, sa telefoni, sa slušalice, iz čista mira pređu ulicu, nema da osete saobraćaj. Kad idemo, kad se žurimo, da malo da se rastereti kolona neka, da oni tad pređu. Svako žuri na svoj način, znaš. Ali mi smo tu oprezni i posle kad dođe do nekih daleko bilo nekih nesuglasica, opet mi vozači krivi. Saobraćajna policija Policijske uprave Niš kaznila je od početka godine skoro 700 pešaka. Mi u svakodnevnom radu, odnosno policijski službenici odeljenja saobraćajne policije u Nišu, u svakodnevnom radu vrše kontrolu, pored kontrole vozača i vozila u saobraćaju, vrše kontrolu poštovanja saobraćajnih propisa od strane pešaka. U prethodnom periodu mi smo imali 26 pojačanih akcija kontrole poštovanja propisa od strane pešaka kao učesnika u saobraćaju. U tom vremenskom periodu mi smo otkrili ukupno 684 prekršaja koje su načinili pešaci. Kada se radi o prekršajima, odnosno strukturi tih prekršaja, najčešće se radi o prekršajima prelaska kolovoza van obeleženog pešačkog prelaza, odnosno prelaza kolovoza na obeleženom pešačkom prelazu kada je to svetlosnim saobraćajnim znakom zabranjeno, kada je crveno svetlo na semaforu. Inače, od početka godine do sada na teritoriji Policijske uprave Niš registrovano je skoro 22.000 saobraćajnih prekršaja, a skoro četvrtina se odnosila na prekoračenje brzine.